Ćao drugari, nastavljamo naravno sa praćenjem naših prvotimaca. Ove dana također ih očekuju dva treninga, krećemo na prvi. Svi smo uvereni da će biti zaista sjajno i ovoga puta, da će oni vredno raditi. A kako će to sve izgledati i sa kim ćemo danas sve to snimati, možete pogledati u narednim momentima. Prvi trening za danas je zvanično počeo. Jako nas raduje što vidimo osmehe na licima naših igrača. Spremni su za novi rad i zaista lepo ih je vidjeti ovako srećne na treningu, s obzirom da znamo da mnogi od njih ne vole rano ustajanje, ne vole jutarnje treninge, ali i da se sada već osjećaju poprilično umorno, s obzirom da pripreme uveliko traju, da je intenzitet zaista jak. Međutim, kako smo vidjeli, njima intenzivan rad sa loptom ne smeta. Sigurni smo da će neki takav trening biti i danas i nadamo se da neće biti suvog trčanja na kraju koji ih dodatno iscrpi i zbog čega nam se najčešće ne jave kada izađu sa treninga. Sada ćemo sve to ispratiti, vidjeti da li će biti nekih zanimljivih momenta tokom samog treninga, a zatim vidjeti kako će to izgledati kada oni budu izašli sa terena. Sve ćemo to analizirati u našem studiju, ali i pored toga imat ćete priliku da vidite izveštaje sa treninga i naravno objave na društvenim mrežama kako biste bili u potpunosti upućeni sa dešavanjima u Turskoj. Idemo zajedno sada da pratimo sve ono što nas očekuje. Evo prave prilike da vam pokažemo jednu od tih zanimljivih vežbi. Sada je na redu Nemanja Milunović. Da pogledate kako to izgleda. Podeljeni su naši odbrambeni igrači ovde, suprotstavljajući im se ofanzivni. Poznato je da je Milunović dobar u skok igre, da od njega uvek očekujemo gol glavom. Evo ga istrčavanje, tu su Raša i Milun. Nasuprot njima su Mituljikić i Mijatović. Cilj je naravno da ofanzivni igrači postignu gol. Vidjet ćemo da li će im to naši defanzivci dozvoliti. Za sada smo zaključili da su naši igrači, kada je u pitanju ova vežba, podijeljeni u dve grupe. Na narančaste i beli i da postoje tri joker igrača, to su Velja, Čupa i Gobelja. Vidjet ćemo kako će se snaći, za sada im ide zaista dobro. Međutim, također smo čuli da ih očekuje na kraju treninga istrčavanje. Ne znam da li oni još uvek znaju za to, ali vidjet ćemo kakve će reakcije biti. Trening je završen, iako smo se nadali da neće biti tog istrčavanja koje naši igrači toliko navale, ali koje im zaista pomaže s obzirom da će biti tekako spremni u nastavku sezone. Vidjeli smo da su se pomučili, ali svesni su i oni da će sve to da vredi u jednom trenutku. Međutim, i pored tolikih napora, jedan igrač je ostao da dodatno radi, a to je Osman Bukari, koji će individualno raditi sa našim trenerom. Sada ćemo snimiti kako to izgleda i još jedna potvrda koliko u stvari se naši igrači trude da napreduju u svakom trenutku. Ajde! Ajde!
Šta radiš? Drugi trening fudbaleri Crvene zvezde su započeli zaista interesantnim igricama. Videli ste da su čak u jednoj koristili ruke. Sigurni smo da su se sjajno zabavili, videli smo im osmehe na licu i naravno uvek te igrice podsjete na detinjstvo, a oni itekako uživaju u njima. Zatim smo videli da su igrali samo nogom, a sada idemo da vidimo da li ih očekuje podjednako naporan trening kao i jutros. Čini se da ovoga puta neće biti tako, mada ovde se stvari odvijaju jako brzo i nikada ne znate šta će se sve desiti do samog kraja treninga. Sada ćeš da budeš gost. Nemoj da me vidiš. Šta ti radiš? Nemoj da me vidiš, možda. Vidiš? Došao sam. Zašto si došao? Došao sam samo da gledam. Da gledaš? Da vidim malo što se dešava ovdje. Što ti je Bukari interesantan? Pa volim ovo, stoni futbol. Kada ćeš ti to da igraš? Si igrao? Da, jesam. Igrao si? Imao sam na Zlatiboru. I nazivam. Dobro. Daj mi je. I nazivam. Šta ti je ovo? Za stoni futbol? Da. Kako poželiš? Pa ne može, ja ga pobedila pre. Znate, da je meni našeg učinu učinu reći još. Nema ti, patim. Hajde. Lepi. Ha? Lepi. Zalepi sam sebe. Stavi glavu. Nosi je kućte, ne? Ko je bolje, što kažeš? Ko je bolje? Aaaa, buka! Da. Još malo. Uozbiljite se, treba da snimite jednu prostu emisiju, tačnije TikTok. Ajde. A jes, aj, može. Šta ješ, crtaš? Crtam. Prvni, prvni. Može. Nije još. Tišino puno. Ajde, sad ću ja vidjeti da li je dobar ovaj pojam. A jes. Pričom objašnjavaš. Pantomima i gledaš taj treći dole. Ajde, ustani. Pokažem koliko reči ima. Sada skinem. Pa dobro. Dosta čuna. Može, povećam.
Ajde, može da prođe. Skijaška staza. Skijaška, to je to. Pa isto je šta ti je. Dobro ti se gliša, majke. Kao ruka, znaš. Alo, bre. Ruka? E, pa ne možete da pričate. Teško mi je ovo, naravno. Sada sam sigurna da ste imali priliku da se uverite koliko su zanimljiva snimanja sa našim igračima, naročito ako su to u pitanju mlađi igrači, mada ne zaostavim me stariji. Videli ste da su nas i ispoštovali, bili su tu i Leković, i Mitulikić, i Mijatović. Bili su i igrači koji su posmatrali sama snimanja, kao i Bukari, koji je takođe bio gost kod Tanje u emisiji Nema raštiljenja. Imaćete tu da priliku, naravno, da saznate mnogo toga zanimljivo o njemu, što niste znali do sad, jer zaista Bukari nije često govorio o sebi. A kako bismo, naravno, snimali emisije i narednih dana, prvo moramo da odigramo utakmicu protiv Neftčija, koja je na programu. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Vidimo se i sledećih dana. Pratimo futbolere Crvene zvezde u korak. Veliki pozdrav iz Turske. Ćao, Bukari.